Evo ga, majster Srđe, nešto kao radi. Da. Početak novembra, krećemo betoniranje temelja. Treba da uradim ovaj zabat i ceo ovaj deo, ovaj zid. Srđe, po projektu, kada je završetak radova? Do nove godine 2025. Eto. Jasno. Pošteno. Šta radimo? Uzeli smo stranice od nekog ormara. Od vrata, to stari regal stop. Od regala nekog ormara, šta je? Majstor pristaje na sve. Nadam se da to ne diže cenu. Pa za dobru lovu, sve može. Ne znam ko će da date pare, samo to mi je. Ovde je podrum. Treće ročište. Tu će ići betonska greda preko. Ovde će da izlazi prozor. Ćoškovima radimo betonske stope. I onda spajamo ovaj zid koji sad radimo i onaj novi zid koji smo radili. Znači onda treća faza je rušimo ovaj deo i spajamo sve to. Znači to će biti spojeno betonskim stubovima. Evo, kao što i tamo imamo stubovi, uspravni stubovi. Ostavljeni su zubi ili stepenici. Tu se uliva posle betona. Ispuštena je armatura. Evo, kao što se vidi, zid je u katastrofalnom stanju. On je bio obložen pečenom ciglom, širine pola cigle, zid od naboja. Negde i mešan materijal, ima negde i čerpiće. Evo. Katastrofa. Blaga reč. Evo ovde je čerpić i tu neki crni čerpić, crni sam je. Onda snimim visinu. Ogromno je. Da nam Srki ispriča kako je šalovo kod njega temelj. Ajde Srđe, priča. Ovo mora da se čuje. Ne. Kako si šalovo temelj? Ne. Priči. Ne. Marijana, slušaj ovo. Ne. Ne. Šoferka od traktora? Stavio se šoferku od traktora, jedan deo. To sam podupirao sa nekim blokovima, sa nekim glupostima. Drugi deo, parča ovako grede, ubacim, zatrpam zemlju. Bacim zemlju. Da se ne vidi. Da gurni. S druge strane, narađam cigalo tako. Stavim blokovo. To je bilo s jedne i s druge strane ovako gromile. Koje čega. Ovo je bilo unutra samo šoferka, parč nekog aluminijuma. Samo, znači, samo da po principu šta imaš, a? Ništa više. U tom jesam i sorstva, ovako kao sam. Evo, ti će biti stop. Da povežemo ove armature. Da smo sipali ovaj, kamenje, šljunak, nabili malje. Ovo da bili armatura iz ovog dela temelja. To je prednji zid koji sam radio proletos. Tu ćemo da zavarimo za ovaj bočni zid. Tako da ćemo povezati ta dva betona. Da vidimo šta je Ivan uradio. Znači desetka i šestica, tako? Da. I žica. To je to, a? Da. Ajde vidimo i ovu gredu. Srđo, čega je ova greda? Otkud ona tu? Skroz zdravo, evo krajevi sve. Šinski, samo vlaga, a unutra gledaj. Može na ljude se pričati, oprate da si malo duže ostaje samo bude kao... Krajevi su, mada može i sad. Posmatrač radova. I još jedna. Tumanje se i ovaj zid koji smo radili, povezati s ovim i oni tamo, cijela kuća će biti povezana.
Evo kad se uradi, ovaj deo isto izgleda onako loše. Jak stub na ćošku. Sve je povezano. Dva kondara. A ovaj zid smo samo presekli, to jest podzidali. Tata krivi armaturu za stope. I to je to. Snimat ćemo neku narednu fazu radova. Sad završam. Pozdrav!